Vi pratite još jedno izdanje emisije Gost u studiju. Gost u studiju danas je gospodin Nikola Janić, počasni aktivni predsjednik Srpskog saveza u Švedskoj. Gospodin Janiću, hvala na gostovanju u emisiji Gost u studiju. Nije slučajno što ste vi ponovo gost u emisiji iz razloga što smo imali emisiju koja se emitovala pre nekih mjesec dana i posle toga su usledili mailovi i pozivi gledalca koji su komentarisali da ličite na naše političare. Zašto? Da objasnimo. Zato što ste vi prilikom razgovora prošli put imali papire i podatke, ali te papire i podatke gledalci nisu mogli da vidi. Pa smo rešili da ipak pokažemo i da objasnimo gledalcima malo više ono što smo pričali tada, ali da proširimo priču jer postoje još tu neki novi detalji i neki novi događaji. Hvala vam prvo i u ime moje organizacije, gde sam bio bivši predsednik, u lično ime te mailove i pozive koje ste vi dobili, te mailove sam dobio i ja. Ovo su isti papiri koje smo imali tada i ljudi su bili vrlo zli, vrlo zlonamerni u tim komentarima. Pisali su otprilike, pa gospodin Janić se ponaša kao neki ovi političari u Srbiji, donese masu papira u studiju i kaže eto to, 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 i, a mi to ne vidimo. Ja bih vas molio da sada mi te papire, to što sam govorio, zaista pokažemo. Da ne ličite na naše ovdašnje političare? Pa ne znam ja šta ovdašnji političari imaju u papirima, ali ja znam, recimo, da krenemo redom. Da, ono što smo negdje pričali prošli put i ovoga puta bi bilo red da nešto više kažemo na tu temu, da u Švedskoj postoje dva saveza. Savez koji ste vi i danas aktivni predsjednik i drugi savez. E sad, pitanje je ko šta, jer građani odavde iz Srbije ne znaju ko je tamo šta i šta se tamo stvarno dešava. Da. Prvo bih to kažem, aktivni predsjednik Srpskog saveza je sada gospodin Tomislav Čolić, a ja sam počasni predsjednik. Tačno, imamo dve organizacije. Problem je u tome što godinama govore o tome kako mi trošimo pare, kako mi dobijemo pare, kako mi plaćamo puno za taj rad, a da ova druga organizacija radi suprotno. Međutim, stvar nije takva. Evo ovdje se mi se zovemo Serbijska Ungdomsverbundet, znači Savez Srpske omladine, a druga organizacija je koja se ranije zvala Svesrpsko-Jugoslovenski savez, pa su promenili ime u Savez Srba. I evo ovako, recimo, ja sam tada rekao prošli put da za plate zaposlenima, za putovanje, za hotele, za jelo, mi smo jedne godine, 2008. dali ukupno 0 kruna za plate i za rad. Znači da se radilo volonterski. Za putovanje 100.000. Isto vreme njihova organizacija je dala 343.000, znači mi smo platili, mi smo dali nulu, radilo se volonterski, a oni su dali u evrima je to negde oko 32.000 evra zaposlenom. I platili su oni za putovanja i hotele i ostalo 45.000 evra, a mi smo platili 11.000 evra. Evo, to je taj papir. Hoćete, molim vas, da ako možete da ljudi vide, to što je zaokruženo, to smo mi, obeleženo je žutim i jedno i drugo, i svako može vidi taj papir. Godinu dana kasnije, ista stvar. Mi smo dali 0 kruna zaposlenima i za rad. Oni su dali 42.000 evra, otprilike, i dali su 65.000 evra za putovanja, za hotele i za ostale. To je taj papir. To znači da ste vi, dok ste bili predsjednik Srpskog saveza u Švedskoj, radili praktično volonterski? Ja moram da napomenem još jednom, ne ja, nego svi članovi naše uprave radili su, i ja naravno prvenstveno, ja kao predsjednik, bez ikakve nadoknade, volonterski, obavili smo sve poslove i nijednu jedinu dnevnicu nismo isplatili našim članovima uprave. Tako, to je veoma važno da se zna. Šta su oni isplaćivali, kome su oni isplaćivali, to mene ne interesuje. Ali znate, zašto je potrebno da se ovo kaže još jednom? Zato što jedan deo ljudi koji su bili u našoj organizaciji, a prešli su u njihovu organizaciju, da ne govorimo o razlozima, to su ti ljudi koji su pisali
te komentare, pitanja i da ne veruju u papire, prazne papire koje ja držim u studiju. Zašto sam vas pitala da li ste radili volonterski, ne samo vi, nego svi članovi? Zato što smo prilikom prošlog razgovora rekli da ste vi odbili prilike 50.000 evra ili 484.000 kruna za jedan projekat. Vidimo, je to delovalo neverovatno da neko u ovom trenutku odbije 50.000 evra. Pa jeste neverovatno. Neverovatno je tim pre što sam ja to odbio zato što se to radilo o maloj, sitoj diskriminaciji između Srba, Hrvata, Muslimana, Šiptara, gde sam ja zahtevao da se ponašaju prema svima nama na jedan isti način. Već je projekat bio odobren. Prvo, evo ga ovde projekat, to je, rekli su, nije podnešen projekat. To je projekat koji je podnešen i evo ga ovde moj potpis. Evo ga, tu je moj potpis. Taj projekat u iznosu od 484.000 kruna, što je skoro u dinar 50.000 evra, ja sam direktoru Migrationsverketa poslao gospođi Jani Valik i šefu Ane Vesel, Henike Vimar, poslao sam im pismo gde sam evo ovde napisao da je taj projekat, da ovaj odluka da ne uzmem taj novac, da ne želim da uzmem taj odobreni novac ukoliko oni ne promene neke formulacije. Znate, to kao predsednik ove organizacije, ranije čiji sam predsednik bio, a sada počet predsednik, nisam mogao da govorim. Ali ovog puta moram da kažem, jer prljavštine postaju toliko velike da vam, nešto vam se smuči, nego štete svima nama, štete našem narodu, štete našoj državi. Recimo, istovremeno, otprilike nešto kasnije, nekog godine kad sam ja odbio ovih 50.000 evra, oni su omogućili, učestvili su u svom projektu o povraćaju isto ljudi u Bosnu i u tom projektu gde su oni dobili samo 2.500 evra, a ceo projekat je bio na oko 80.000 evra, koje je vodila jedna muslimanka, nije ih bilo sramota da piše da povratak muslimana u Republiku Srpsku sprečava je preostala banda i kriminalci Radovana Karadžića, odnosno da je u vojsci i policiji da je banda Radovana Karadžića. A to su tada, tada su, a i sada su, u vodstvu te organizacije bili uglavnom ljudi iz Republike Srpske. Znate, kad godinama ćutite o tome i slušate sve i svašta, ponekada morate da trpite neljudska ponižavanja, neljudska odgovaranja, neljudska pljuvanja, da se osjećate neprijatno se osjećate. Da hoćete da puknete, hoću da kažem istinu, hoću da pokažem istinu, a ne možete. Zašto? Zato što bi to štetilo svim Srbima i u Švedskoj, konkretno ovo štetilo bi Srbima u Republici Srpskoj i tako da i tako. Nažalost, to je tako. I drago mi je da ste hteli da napravite ovu emisiju, da raščistimo te stvari. Da li sam ja kao srpski političar čitao papire na kojima nema osnova ili jesam? Još jedna interesanta stvar je da možemo reći da je vaš savez u Švedskoj veoma cenjen. Iz kog razloga? Imali ste proslavu i na proslavu se pozvali tadašnjeg ruskog ambasadora, doduše gospodin je bio sprečen, ali je poslao pismo i poslao je generalnog sekretara, ali tako? Znate ovako, malo je to tragikomično. Naš savez je izuzetno cenjen kod švedskih institucija, kod švedske javnosti i u švedskim medijima zbog naše korektnosti, zbog našeg svih godina korektnog stava. Mi smo Srbi, mi ne dozvoljavamo da pljujete Srbe bez osnova. Ali isto tako mi nikada nismo i nećemo, ili ja kao predsednik koji sam učestvovao na toliko debata i pisao toliko članaka, nikada neću napisati jednu lošu reč o nekom muslimanu, o nekom Šiptaru, o nekom Hrvatu ili o njihovim, o svemu šta su radili Srbima, ako nemam za to osnovu i dokaze. Jeste, mi smo imali proslavu na kojoj je gospodin Aleksandar Kadakin, tadašnji ambasador u Švedskoj, trebalo bude naš gost. Tog dana je došao, ja sam to rekao i u prošloj emisiji,
I to su napisali, ovako su napisali, gospodin Janić i njegov savez, ambasador druge zemlje, druge sile u svetu hoće dođe na njihovu proslavu, pa nije mogao, pa je slao generalnog konzula, pa portira iz ambasade ne bi poslali u Janićevu organizaciju. Ovo je pismo gospodina Kadakina, u stvari poslato našem savezu, na njihovom memorandumu, na njihovom papiru, gde on piše, tog dana je iznenada došao ministar financija Švedske, ove Rusije u Švedsku i on je bio sprečen. I on se izvinjava, nada se će biti druge prilike da se sretemo, da razgovaramo i tako dalje, ali da će on poslati ruskog generalnog konzula, što nije mala stvar druge sile u svetu. I on je zaista poslao generalnog konzula. Mi smo imali divne sate i proveli i razgovarali i posle toga. Lično mislim, da ostavim i ovo sa strane, lično mislim da tu ima još jedna stvar koju treba da pomenem. Ono što je naša organizacija radila i što radi i dalje, mi se, znate, u zapadnim zemljama, u zapadnim medijima uvek je Amerika bombarduje mnogo zemalja, ali Rusija je ta koja je agresor. Amerika je ta koja je demokratska, a Rusija je suprotno i tako dalje. Ja sam bio pokrenuo jednu akciju, isto jednu zamisao, da svi pravoslavci da se ujedinimo, znači Srbi, Azirci, Rusi, Grci i tako dalje, i da napravimo jedan lanac, jedan koordinirani lanac u celom svetu, gde bi imali jedan kompjuterski centar, gde bi se svakog dana informisalo i javljalo šta su neke medije ili neki političari rekli ili napisali o nekom pravoslavnom događaju, o nekim zemljama, prvenstveno o Rusiji, o Srbima i tako dalje i tako dalje. Znači praktično jedan veliki desk. Da, jer pogledajte, vi ne možete da reagujete uvek. To je slučaj sa Srbijom, ja sam stalno govorio zašto naši ne rade po tom pitanju, ali o tom potom. Da, gospodin se izvinio što nije mogao da dođe. Ja sam znao zašto je njihov ministar finansija došao tog dana. To je bila jedna veliki posao, velika stvar. I veoma sam mu zahvalan i ovog puta da je i pored svega toga poslao generalnog konzula Rusije na našu proslavu. To ipak pokazuje poštovanje u svakom slučaju. Apsolutno. E sad, Ministarstvo dijaspore, ili ti sad Kancelarija za dijasporu, tad je bilo Ministarstvo za dijasporu, jedan sajt je napravio anketu kada je treba da bude izbor ministra za tadašnje Ministarstvo dijaspore. Ono što je pisalo u jednom mailu kaže, da, gospodin Nikola Janić je stavio sebe, naravno da će on biti ministar. O čemu se radi? Tu postoji praktično ta anketa koja je bila na sajtu, vi se to oštampali, se čuva. Sajt u to vreme, sajt Serbian Business imao je anketu, ko od navedenih je po vašem mišljenju najozbiljniji kandidat za ministra za dijasporu? I evo je tanket. Intervjuisano je bilo 1834 osobe. To su uglavnom predstavnici organizacije i ljudi naši iz rasejanja. To je skinuto sa njihovog sajta. Gospodin Michael Đorđević je dobio 2,02% glasova. Gospodina Mila Alečković-Nikolić 0,65%. Milan Protić 0,22%, niko od navedenih 2,89%, ne znam 0,3,8%. Dijaspori poseban ministar nije potreban, 1,64%. Samo da kažem, da su tada znali ljudi šta će biti sa tim ministarstvom, odnosno neće biti ništa, onda bi bilo 98% glasova, pretpostavljam, da nama ministarstvo nije potrebno, još manje Kancelarija za dijasporu koja je manja od ministarstva, nego da bi mnogo bilo bolje da je Ministarstvo spoljnih poslova imalo svoju službu koja je nastavljena tome. Ja sam u toj anketi dobio 83% glasa. I to je skinuto sa sajta Serbian Business. Međutim, šta je važno? Važno je kad sam ja to video, da sam ja odmah poslao... Reagovali ste na to anketu? Ja sam poslao ovoj organizaciji njihovo pismo, gde sam napisao ministar nikada, iskren patriota uvek, i završio sam ovako.
Moju ličnu odgovornost i bezgraničnu odanost narodu koga potičem znam. Znam također šta mogu, gde mogu i koliko mogu da učinim. Ali isto tako neopozivo znam i da nikada ne bih prihvatio eventualno ponuđeno mesto ministra za dijasporu. Iz tog razloga još jednom deklarišem da me ministarska stolica ne interesuje, a kao predsednika jedne od najčernih organizacija srpske dijaspore u Skandinaviji sebe vidim jedino u dijalogu o osobi koje bi se to mesto ponudilo. Dakle, rekao sam i zamolio ih na kraju, molim vas, iz gore navedenih razloga ne vidim potrebe da moje ime i dalje ostane na listi ankete, znači da ga skinu. Uz iskrenu zahvalnost i vašem savjetu i svima koji su glasali, Nikola Janić, predsednik Srpskog saveza i tada sam ja bio koordinator Ujedinjene srpske dijaspore Evrope. Mi smo tada pokrenuli osnivanje Ujedinjene srpske dijaspore Evrope. Respons za tu organizaciju nikada nije bio tako veliki za bilo koju organizaciju kada. U stvari, Ujedinjena srpska dijaspora Evrope, USDE, bila je zamišljena tako da nema predsednika, nema sekretara, nema nikoga u vođstvu. Jer Srbi su zli, ljubomorni, zavidni. Oni će da vam podmeću nogu uvek. Nego da se sastajemo recimo svaka tri meseca u nekoj zemlji. Ako se sastajemo u Nemačkoj, predsedavajući će biti neko od čelne organizacije u Nemačkoj. Ako u Švedskoj, u Švedskoj, u Danskoj, u Danskoj, u Engleskoj, u Engleskoj, Švajcarskoj i tako dalje, i tako dalje. I tada bi donosili odluke koje su veoma važne o tome šta treba ujedinjena srpska dijaspora kontinuirano da implementira na određene ciljeve, da informiše o dešavanjima u Srbiji, sa Srbijom, na Kosovu i tako dalje, i tako dalje. Tada su napravili isto tako anketu koju od navedenih srpske organizacija verujete u to vreme. Molim vas ako može kamera da i ovo sad vidi. Sad ću to pogleda. I ovako. Savet dijaspore, tadašnji Savet dijaspore, dobio je 1,15%. Kongres Srba Evrope, pazite, Kongres Srba Evrope, 1,44%. Ujedinjena srpska dijaspora Evrope 66,28%, nijedno je 30% i ne želim da odgovori 0,58%. Šta je interesantno? Interesantno je da su tada stvarali neke kongrese Evrope koji se kasnije pokazali kao falsifikati, kao neosnovi, kao neistiniti osnovi za to. I odavde je pokrenuto da se ta napori da se pokretanje Ujedinjene srpske dijaspore Evrope zaustavi. To je bilo prošireno i po nekim drugim zemljama i, nažalost, to je ono što je propalo. I to je moja najveća tuga da smo mi morali od toga da ustanemo. A peticiju u znak podrške, ovde piše u znak podrške Nikoli Janiću, međutim, izvinjavam se, to je za ministra dijaspore. To je došlo masa organizacija, masa pojedinaca i tako dalje. A zašto niste prihvatili da budete, ajmo već kad smo... Pa evo, iskreno da vam kažem, zato što ja ne verujem da bi ja mogao da doprinesem nešto ovoj zemlji, nešto narodu ili dijaspori kao ministar. Ali kao član Saveta švedske vlade, kada sam bio ranije, kao predsednik Human Voice-a, kao predsednik jedne od čelnih organizacija srpske u Skandinaviji, kao cenjena organizacija u celoj dijaspori, bio sam ubeđen da povezivanjem naše dijaspore, angažovanjem, pokretanjem naše dijaspore, mogu da učinim i da doprinese mnogo više. To je jedno. Drugo, znate, zaista, da se razumemo na stvar, ja stvari tumačim sasvim drugačije. Ja sam ubeđen da biti ministar ne znači automatski da treba budeš poštovan. Treba budeš poštovan na osnovu onoga šta radiš, kako radiš, za koga radiš i šta radiš. A ne što si ministar. Jednostavno, ubeđen sam bio da ako bi se odvojio od onoga šta se radi, osim toga, bez ikakve hvale, mislim, i nisu vremena za lažnu skromnost. Ja sam u Švedskoj bio poznat i kao glumac i režiser. Bio sam poznat kao
jedan od najpoznatijih stranaca. Ja sam bio na preko 70 televizijskih debata. To stalno govorim, to možete ući na moj sajt Janić, janić.se i vidjeti delove, samo minimalne delove onoga šta smo mi radili. Svo vreme, mada je meni žena Šveđanka, deca rođena tamo i tako dalje, ja sam imao borbu sa Srbima. Me su više poštovali muslimani iz Bosne, Bošnjaci, nego pojedini Srbi. Tragedija koju mi imamo, a mislim da je tako i u Matici, ali tragedija koju mi imamo u dijaspori je u tome da ljudi koji se nalaze na nekim mestima kao predstavnici udruženja, neke organizacije i tako dalje, odjednom misle da su oni dijaspora. Isti je slučaj sa ovim skupštinom dijaspore. Kako je napravljeno, šta je napravljeno, šta je rađeno. Za mene je neshvatljivo da dijaspora iz Zapadne Evrope, koja deluje godinama, decenijama u Zapadnoj Evropi, u demokratskim zemljama, da može da prihvata ono što se dešava, odnosno ne dešava, sa kontaktima naše dijaspore i naše matice. I eto, iz tih razloga nisam prihvatio, jer mene nije interesovala ni ministarska plata, u to vreme je bila veća nego sada, zavisi kako čija. Nije mi interesilo titula ministra. Bilo je govor i o tome. Dobro, eto, to su razlozi zašto nisam prihvatio. Interesantna stvar, Ministarstvo financije, kakve veze ima sa dijasporom? I što još jedan detalj. Ministarstvo financija. Još jedan detalj, uprava za duvan. Da. Mi smo o tome govorili prošli put. I isto tako su rekli, ovo je koverat koji koriste institucije i vlada i institucije u Srbiji. Ovde piše Ministarstvo finansija, Uprava za duvan. Pazite, Uprava za duvan. Kakve veze ima Uprava za duvan? To je došlo na moj časopis. Kakve veze ima Uprava za duvan? Nikakve. Ja sam nikakve. Ali u tom kovertu je bio papir gde je pisalo o izgradnji kulturno-istorijskog kompleksa Dom dijaspore, koji bi se sastojao od Muzeja dijaspore, poslovnog centra, svečane dvorane, kongresnog centra, radionica za seminare, restorana, pošte, sportskog sela, letnje škole i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, doma za profesore. Jedna opština, ja sam o tome govorio kod vas, ali sada i da to pokažem. Dobro da pokažem. Jedna opština je zemljište za ovu gradnju. Mi smo dobili od ministarstva i ovu skicu koja je izuzetno dobro napravljena. Interesantno da, to smo možda propustili da kažemo, da taj koverat stigao 2009. godine, tako? Da, taj koverat je stigao, sad ću vidjeti koje godine. Mislim da je ranije. Ne. Znate šta, ako se nagnem još više ovako, stavim glavu da vidim, onda će vide svi kako sam ćela pozadnje. A to neću, a znate zašto neću? Zato što kažu da ljudi koji su ćelovi pozadnje, da obično im žene kažu još, još, još. A ja mislim da sam normalan čovjek. Hoćeš da pročitam? Dobro, šalu na stranu, da. To je došlo 4.9.2009. godine. Ja sam ministra Srećkovića. Ja sam ministra Srećkovića pitao, gospodine Srećkoviću, šta je ovo? Kaže, ne znam. Nisam ja, ne. Kaže, ja nisam to poslao, to je poslao Ministarstvo za financije. Pa čekajte, kad vi ne znate o tome. Interesantno da ponovim, da je to zemljište trebalo se da organizaciji koja je ponekada najveća i najmoćnija u Srbiji, koja ponekada ne postoji, za koju je gospodin Srećković slao informacije medijima da su da je taj njihov predstavnik izbačen iz prostorija dvorišta ministarstva dijaspore, da ne može da uđe. Molim? O kome pričamo tačno? Zoran Jovičić. Dobro, da kažem njega. Da oni daju njemu to zemljište. Pazite sada jednu drugu stvar. Ovdje je bio program obeležavanja 204. godišnjice prve srpske vlade i otvaranja doma dijaspore Srpsko-svetskog kongresa Veliki Borak. Otvaranje doma. Kada sam ja imam
moćan program. Kada sam ja to pitao šta je, kako je, ti dana, nazvonio je telefon, jedan čovek mi je rekao ovako: gospodine Janiću, vi ne znate koliko je to zemljište i šta će biti na tom zemljištu u buduće. Znate, to je 1000 puta ili 100 puta, ne znam tačno cifru koju je rekao, vrednije od vašeg života i ja bih vam predložio da o tome više ne govorite. Ja o tome govorim stalno. Ne zbog toga što se ne plašim, moj život je pri kraju i tako i tako, nego je interesantno da niko od vlade i pored svih tih priča o korupciji, o proneverama, o mahinacijama, niko se nikada nije zainteresovao šta se nalazi iza ovoga. Nikada se niko ne... Mogu reći jednu stvar. Ali imate li informaciju? Šta se desilo na kraju s tim projektom? Nemam pojma. Samo mogu da vam kažem da na ime dijaspore, pod plaštom dijaspore, pod navođenjem dijaspore, mnoge stvari su navodno davani ovi podrške za, mnoge stvari su dešavale, mnoge stvari su plaćene, a u stvari to nije tako. Ja dijasporu, kad ste rekli ministra, pomenuli zašto nisam prihvatio mesto ministra, isto tako ja smatram u ovim vremenima i tada, a i sada i dalje, da stvari moraju da se obrnu. Zemlja se nalazi u katastrofnoj situaciji. Dijaspora mora da pomogne zemlji, ali ne novcem, naprotiv, jer taj novac troše bezobrazno i pokvareno za mnoge stvari, nego na sve moguće načine dijaspora treba sada pomogne zemlji i dijaspora ne može, po meni, nema moralne osnove da traži od matice, kao što traže. Mi ćemo govoriti, recimo, rekli ste mi da hoćete da progovorimo nešto i o skupštini dijaspore. Da, tu ću vam reći još neke stvari. Eto. Kad ste pomenuli dijasporu, skupštinu dijaspore, tu je negde i gospođa Slavka Drašković koja je sada na čelu Kancelarije za dijasporu. Ali interesantno je da smo prilikom prošlog razgovora pričali o gospođi Slavki Drašković i o nekom vremenu koje je iza nas. Da, prošli put smo pričali o toj prvoj Kancelarija za dijasporu, ponovi šta jeste, nije deo vlade i nije vladino telo, tako se predstavlja, tako se ponašaju. Gospođa Drašković ponome kako govori, dobro, da ne govorim gospođi Drašković tako, nego ovako da kažem. Kancelarija za dijasporu bi trebalo da određenim institucijama, određenim vladinim službenicima, ministrima, vladi, korektne informacije o dijaspori. Oni to ne rade. Oni im daju netačne, oni im daju lažne i dobro provereno lažne informacije im serviraju kao istinite. Tada smo govorili u vašoj emisiji da je gospođa Drašković, koja je direktor kancelarije, koja bi trebala da ujedini i da poboljša odnose dijaspore i matice, gospođa koja je pravila izveštaj kako da se zaustavljaju skupovi dijaspore, organizovanje dijaspore, dani dijaspore itd. I onda između ostaloga završila predlog potpisnika ovog izveštaja da se upravo ovaj izveštaj upotrebi kao baza za analitički test koji bismo ponudili, na primjer, Novostima, a također bi trebalo napraviti jedno nekoliko pisama čitalaca. Cilj ovog njenog izveštaja celog je bio da ti skupovi ne donose ništa, ima istine u tome. Ali, šta je interesantno, nikakve promjena nema. Još je gore sada kada je ona direktor. Silne pare su davali odavde i za konferencije mladih, i za konferencije skupove dijaspore, i za stručnjake, i za sve moguće. Ali koristi ovaj narod toga nije video. Molim vas, hoće biti pogled ljubazi da ovde zoomujete u potpisu gospođa Slavka Drašković. To je još neke 2009. godine, čini mi se. To je ona, ne znam kada je to bilo, tačno mislim da je tada. Pazite, i još nešto. Ovo je ona napisala kao službenik direktorka Kancelarija za Kongresa Srpskog ujedinjenja. Ovo je na njihovom memorandumu pisano. Ja sam svo vreme govorio da Kongres Srpskog ujedinjenja nanosi nama veliku štetu. Da oni smatruju da su jedino oni dijaspora i gledaju kao ujak iz Amerike da će dobiti nešto od ujaka. Nažalost, ja mogu da dokažem da taj ujak uzima iz ove zemlje. I tu je problem.
Molim vas. Gospođa Slavka Drašković je direktor Dijaspore. Kancelarija za Dijasporu. Kancelarija Dijaspore mora da radi transparentno po zakonima ove zemlje. Mi smo njoj postavili iz nekih posebnih razloga pre 6 meseci otprilike i više ispred organizacije Srpskog saveza u Švedskoj i ispred portala naše Koreni, koreni.rs. Pitanje, nekoliko pitanja, između ostalog je bilo pitanje kolika je njena plata. Ona nam nije odgovorila. Onda smo posle mesec dana ponovili to pitanje, pa smo rekli da nema razloga da je to javni dokument, da to ništa nema razloga da krije, da treba da odgovori. Nije odgovorila. Onda sam ja u Korenima napisao jedan tekst, drugi tekst i u zadnjem tekstu znam da sam napisao ovako. To svako ko hoće može provjeriti da zaista postoji. Na portalu www.koreni.net, čiji će urednik sada uskoro biti gospođa Dragana Trivković, piše: gospođa Slavka Drašković, direktor Kancelarije za dijasporu, ima ovog puta šansu, mogućnost, prvo, da istovremeno ispuni svoju zakonsku obavezu i kaže nam kolika je njena plata. A istovremeno ja ću uplatiti 500 evra i plata njenih najbližih saradnika. Ja ću uplatiti 500 evra za ove javne kuhinje, narodne kuhinje, anonimno, ne kao Nikola Janić, da ne budem ja humanitarac, neka bude ona humanitarac, anonimno, a njoj ću proslediti uplatnicu da vidi da je to uplaćeno. Ona nije odgovorila. Na zasedanju Skupštine Dijaspore, početkom ovoga meseca, prošle nedelje, pre kad je bilo, naš delegat je postavio to pitanje javno. Gospođo Drašković, da li biste bili ljubazni da vam odgovorite kolika je vaša plata? Mada sam ja više puta rekao, ja znam kolika je njena plata. Da, vi ste od početka znali? Naravno sam znao, od početka. Ali vidite, ja nisam mogao da shvatim da jedna gospođa koju je gospodin Vučić postavio i pored reakcije iz dijaspore i pored napismenih obraćanja dijaspore, da je ona lažno se pozivala na podršku njih i tako dalje, nisam mogao da verujem da je ta gospođa toliko arogantna, toliko iskompleksirana ili ja ne znam šta je s njom, da ona kao direktor kancelarije vodi neki svoj privatni rat, eto, neće meni neki Nikola Janić ili Petar Petrović ili neka organizacija tamo za koju oni lažu da ne radi ono što radi, da traži taj podatak. Ali interesantno... Izvinite, samo ovo da kažem, njoj da traži bilo ko, da dođe čistač ispred onog njene kancelarije da čisti đubre. Pa da uđe i kaže nešto je palo na pamet, nemam da jedem. Kolika je plata vaše direktorke? Ona mora da mu kaže. E sad, ovo hoću da vam kažem. Da, da kažem, moram da sprekinem. Interesantno je kad ste rekli da vodi privatni rat. Interesantno je da smo mi je zvali par puta, zvanično putem maila, poslali dopis da bude gost u studiju televizije Kopernikus i rekli su da se nalazimo u medijskom planu. Tako da ne verujem da samo protiv vas vodi medijski rat, nego... Znate, oni vode, ona vodi... Ne znam šta to znači. Pa evo, takvi ljudi vode rat protiv svih koji su korektni. Ja mislim da je ova nova vlada shvatila da je televizija Kopernikus jedan veliki plus ovoj državi, da televizija Kopernikus je jedna od malo medija koje hoće i dozvoljavaju da se na njima kaže, da se kod vas kaže istina. I jednostavno, istina o njoj i o kancelariji i onome šta druge medije prenosi da su oni uradili i rade, nije istina. Nije istina, to je modifikovana sramota koju ja uvek mogu da dokažem. Ali pogledajte što njene plate tiče. Znači, delegat u Skupštini Dijaspore postavio to pitanje. I ona odgovara ovako. Znate, gospodin Srđan Mladenović, delegat Srpskog saveza i Švedskog, on je postavljao mnoga pitanja nama i on je dobio odgovor na sva naša pitanja. Gospodin Mladenović traži repliku, ustaje i kaže: gospođo Drašković, vi niste odgovorili za platu. I ona opet i nije odgovorila. 4. jula
ja čitam u Blicu jedan tekst gde piše da je neki direktor Niške banje, znači da ima veću platu od predsednika države Tomislava Nikolića. Gospodin Tomislav Nikolić, predsednik Republike Srbije, ima 132.000 dinara mesečnu platu. Naravno, on ne plaća ručak u kantini, njega voze kola, jer on je predsednik. Gospodin Ivica Dačić, premijer vlade Republike Srbije, ima 105.000 platu. Aleksandar Vučić, prvi potpredsednik i ministar odbrane, ima 92.600 dinara platu. Gospođa Slavka Drašković i njen zamenik, gospodin Aleksandar Vlajković, imaju plate. Gospođa Drašković 161.126 dinara. Znači 161.000. Gospođa Drašković ima maltene duplo veću platu nego Aleksandra Vučić. Ona ima 30.000 veću platu od predsednika Srbije gospodina Nikolića. Aleksandar Vlajković, bivši reporter na RTS-u, koga je RTS hteo da tuži, kako je Tijanić pisao i njihov upravni odbor na njihovom portalu, da će ga tužiti zbog nekih neistina, on ima veću platu i od predsednika države za 20.000, od premijera Dačića ima veću platu za 48.000 i od Vučića ima platu veću 60.000 dinara. Znate, u kojoj mi to državi živimo? Odnosno, ja živim srcem ovde, a fizički sam u Švedskoj. U kakvoj državi mi to živimo kada gospođa Drašković, koja stanuje nekoliko stotina metara od dijaspore, od njene kancelarije, kada je dovoze kola na ovo. Kada sam ja gledao papire o njima, tu ima vrlo interesantne stvari. Recimo, troškovi putovanja su im odobrena sredstva 6 miliona dinara. Pa, za mene je posebno interesantno, a to ću tražiti podatke, i gospođo Drašković, ovim putem vam javno govorim, ako treba ići ću do suda izvan Srbije, da mi kažete šta su usluge po ugovoru, koje usluge po ugovoru obuhvata 18 miliona dinara vaša kancelarija što je dobila. Oni su dobili recimo 3 miliona i 600.000 za neke štampanje, za medijske usluge, za usluge informisanja i tako dalje, odnosi sa javnošću. Pazite, recimo, press clipping, velike pare oni plaćaju za to. Ostale usluge, sve zajedno 3 miliona 600, ostale usluge 3 miliona. Pa onda, čekajte, znate, kada govorimo o gospođi Drašković, ja sam uzeo naočare, posebne naočare sa dioptrijom. Kad sam počeo da gledam ove stvari neke, ja nisam mogao da verujem da je tako, pa sam uzeo naočare da bi mogao bolje da vidim. Vidite, ovako. Ovako. Da vidim. Da osvetlim ovu sramotu dijaspore i Srbije koja se dešava godinama. Posle gospodina Srećkovića također. I našao sam šokantne stvari za koje mislim da bi oni koji su je postavili na to mesto trebali da dobro pogledaju šta se dešava sa tom dijasporom. Da li su ovi skupovi svi koji se dešavaju sa stručnjacima, sa velikim biznisom, da li je to tako kako piše? Recimo, negde imaju, pazite, za benzin, pa koliko kola oni imaju? 3 miliona dinara. 3 miliona dinara za benzin, a istovremeno imaju 6 miliona dinara za avionske karte i tako dalje. Znate, ovo je mučno, da ostavim ja ovo. Ovo je toliko sve mučno meni da ima još jedna druga stvar. Počeo sam vidjeti i da se nerviram više. A moram da priznam, kad se iznervira, onda počne da mucam, onda ubrzam, onda zbog povrede vilice ne govorim jasno, ne razumeju možda ljudi. E sad, pomenuli ste Skupštinu dijaspore. Da. Samo da kažem još ovo. Ja sam negde bio napisao da su Koreni, časopis Koreni, u maju, da su imali
65.300 ovih posetilaca. Znate, to ide gore, dole, ali sa korenima samo nešto hoću da vam kažem. Ja dobijam mailove iz širom sveta od naše dijaspore koji pišu, koji šalju stvari itd. I danas sa gospođom Trivković sada koja će biti urednik da će biti još bolje, mnogo bolje u stvari, mnogo bolje, jer nismo imali puno vremena. Kaže ovako, gospodin Janiću, u našem udruženju, kada otvorimo udruženje, mi uključimo kompjuter, računar, odemo na korene i koreni nam stoje celo veče, maltene, a naši članovi se samo menjaju i čitaju itd. Koreni su čitani, jer koreni su veoma cenjeni kao časopis, kao portal koji zaista govori istinu. Izvinite. Vraćam se na Skupštinu dijaspore koja je održana početkom jula u Beogradu. Znate šta, ja mogu da govorim puno o mojoj bivšoj organizaciji, doslovno čim sam počasni predstavnik, od kad nisam tamo. Međutim, Srpski savez i dalje ima svog delegata, koga smo imali već tri godine, veoma cenjenog gospodina Srđana Mladenovića. Ali postoje stvari koje moram da kažem. Prvo, Skupština dijaspore imala je po zakonu 45 delegata, po Srećkoviću 49, pa 52 i tako dalje, pa su to vozili sve vreme, sad su napisali 45, ne znam koliko ih je bilo ovde, i delegati, da li delegati lično, ili, pazite, ja sam ko Vučić, gospodine Vučiću, ništa ne misli loše, nego eto tako, samo vi radite ovako nešto, a ja to radim ovako. Šalu na stranu. Ovako stvari stoje. Organizacije koje imaju svoje delegate u Skupštini dijaspore, oni sami ili delegati plaćaju svoje troškove. To je za mene divno bilo. Znači, prvi put imao nešto što ne plaća država i ne bi trebalo u ovoj sredstvi. Znači, ne može da nas kupuje. Međutim, ova skupština dugo, ta skupština tri godine ništa nije radila, ništa nije uradila. Imali su grupe između sebe koje su komunicirali. Smatrali su se oni iz skupština. Recimo, evo reću vam sada. Čitao sam mail. Gospodin Čobanov, koji je delegat iz Nemačke, Srpskog centra, ne znam kako se zove, i Nemačke, pisao u jednom svojoj organizaciji da on ih opominje, da se oni ne mešaju u prepiske između delegata. Pazite, on je njihov delegat. Znači, postoji tu, sve te godine postoji su neki ljudi, neke delegati koji su smatrali da između sebe oni mogu da vode bilo kakve diskusije, a da oni ispred koji oni su delegati u Skupštini ništa o tome ne znaju. Ja moram da kažem da sam ja zahvalan gospodinu Mladenoviću što je izdržao i što je svoju organizaciju svo vreme informisao šta se dešava u Skupštini. A ništa se konkretno i dobro nije dešavalo. Ovog puta Kancelarija za dijasporu, pošto vidim daje pare na sve, ponudila je da plati jednom broju delegata, o svim delegatima koji hoće hotel. Pa se sada, ima tu nekoliko stvari. Gospodin Čobanov iz Nemačka, koga sam pomenuo, on je u tom mailu kad je rekao svojoj organizaciji da se ne meša u njihove prepiske, između ostaloga rekao, napisao da je sasvim u redu da Kancelarija za dijasporu plaća njima hotel i da to nije kao što neki govore ili pišu da se uzima od gladnih građana Srbije. Ja sam taj koji je pisao i govori. Naravno da se uzime od gladnih građana Srbije. Jer se pare za ove sve budalaštine i sve ovo što sam rekao uzimaju iz budžeta države Srbije. I još jednu stvar da vam kažem. Ako čovek jedan predstavlja samog sebe, da je recimo ta skupština da funkcioniše tako da poznati ljudi, recimo imamo biznismena nekog poznatog iz rasejanja, on je u skupštini, pa je igrao, radio je sa akcijama na berzi, levo, desno, pa je bankrotirao, pa nema ni dinara, pa ajde nekomu plati put. Ali da vi platite 150 evra, toliko otprilike, 150 evra, ne više posobe su dobili u tom hotelu 50% jeftinije, hotel delegatima, koga predstavljaju ti delegati? Kakva je ta skupština dijaspore kada dijaspora ne može svojim delegatima da plati avionske karte i hotel ili kola, put posao pusti, nego im ovi plaćaju hotel. To je sramota.
gladni. Uzeli ste od gladnih, gospodine Čobanov. Od gladnih ste uzeli. Ja to ponavljam. E, dakle, na toj skupštini sada na zasedanju, slušao sam gospoda Dačića, slušao sam gospoda Vučića, slušao sam gospoda Tomislava Nikolića. Često su pisali to kako dijaspora mora da doprinese da se menja imidž Srbije. Ja priko dva sam milion puta o tome govorio. Naš predstavnik, delegat, gospodin Srđo Mladenović je predložio da se osnuje jedno telo, malo telo, recimo neko odbor, telo, šta znam, od njih troje, recimo, koji će u roku od nekoliko meseci da iznese pred Skupštinu predlog od 10-15 ljudi iz rasejanja i iz matice, stručnjaka po tom pitanju, kako osmisliti, kako učiniti. Ja sam na kraju krajeva to rekao i na ovome Dani dijasporit. Pa možemo možda i da vidimo to. Možemo možda i da vidimo, ali ne moramo. Ja sam to govorio. Na kraju krajeva imate i to negde na sajtu janić.se, koga interesuje možda pogleda. Ja sam doslovce rekao, krajnje je vreme da dijaspora i matica osmisle kako će to rade. Taj predlog nije prihvaćen. Gospođa Kubeš, mislim da se tako zove iz Čekoslovačke, rekla to ne treba. Neki delegat, da li iz Engleske, odakle, rekao je da to treba da radi država, a ne dijaspora. Država nikada ne može u zapadnom ili bilo kom svetu da promeni sliku o Srbima i Srbiji bez dijaspora. To mi možemo. Evo vam recimo, sada je Hrvatska, Hrvatska je u Evropskoj uniji. Ko može da pogleda ili da pomogne ili da spreči da se Srbima ne oduzimaju kuće, da se poštuju njihova prava? Mi, dijaspora, ne mi, ja sam star, pa ne uskoro nema, ali i vi, svi ostali mladi, sredoveči, vi morate da urgirate u vašim vladama, u vašim parlamentima, u vašim medijima, na skupovima, na predavanjem po univerzitetima da govorite, pa jedna zemlja naša, Evropska unija se tako ponaša prema njenim građanima, Srbima, i da zaustavite to. Razgovori, to dobre volje, to ne znam, kao i sada Evropska unija, ova gospođa Ešto i ostali, neće biti drugih uslovljavanja, neće se tražiti ovo ne, a gospođo Šimpraga, mi slušamo deceniju jednu kako skoro, kako neće od nas tražiti ni to, ni to, ni to, ni to po pitanju Kosova, a sve mi samo dajemo, a malo dobijemo. Neću da se vratim na ovo. I taj predlog nije usvojen. Pazite, taj predlog nije usvojen. Međutim, vrlo je interesanta jedna stvar. Vi se sećate, prošli put sam ja pomenuo, govorili smo sad o ovom drugom savezu, taj drugi savez, recimo, ima svog predstavnika, isto gospođu Slobodanku Vukotić. Gospođa Slobodanka Vukotić je moja školska drugarica. Išli smo u isti razred, sedela iza mene i šaputala mi matematiku, jer sam bio glup, bio sam loš đak, volao sam bežim sa časova, sve moguće. Šaputala mi. Čak su jednom, mislim, izbacili zbog toga što mi je šaputala. Ona je delegat njihove organizacije u Skupštini. I kada je Srđan to predložio, ona je rekla, mi u Švedskoj imamo eksperta u švedsku grupu za to i nemojte da se mešate u to. Mojoj dragoj školskoj drugarici ću reći privatno kad je sretem, ali sada svima da objasnim neke stvari. Šta znači? Jedna, pazite, jedna stručna grupa bilo gde. Prvo, ja pojma nemam, ja živim u Švedskoj, ja pojma nemam za tu stručnu grupu. Ja hoću vam kažem odmah da je Srđan Mladenović, naša organizacija omladine, do ovoj zemlji donela oko 400.000 projekata koji su od koristi naših građana. Ja ne znam za projekte tog drugog saveza koji su ovde bili. A to je isti savez kome sam ja pre 15 meseci pisao, ne znam koji put, dajte zajedno da dogovorimo kako ćemo da delujemo po pitanjima koje su veoma važna za naš narod i u Švedskoj i u Evropi i u Srbiji i u Republici Srpskoj i tako da i tako da. I do danas niste dobili odgovor? Ne, ne, nikada, nisu da. Pa mi njima pošli u vezi Kosova nešto, oni kažu nemoj da vam šaljete, to nas ne interesuje Kosovo, mi smo švedska organizacija. Takve organizacije i takve ljudi se koriste ovde kao izuzetno patriotske i koje mogu da urade. Ali, želim da kažem nešto drugo. To me je šokiralo što je Buba rekla. Iz nekoliko razloga. Broj jedan, ta skupština je morala da shvati. Skupština je najveće telo dijaspore. Ne švedske,
ne čekoslovačke, ne engleske, dijaspore, bez obzira gde je sve. Ako zajedno ne počnemo da radimo, ništa nećemo da učinimo. I ne mogu, zaista ne mogu da shvatim. Još kad je bila ministar gospođa Čubrilo, ona je skinula sa dnevnog reda dan ranije. Bila je na jednom redu što u vezi Kosova, to je skinuto. Ako predsjednik države Nikolić, ako premijer Dačić, ako prvi potpredsjednik Vučić, ako svi ostali govore dijaspora mora da menja imidž, pa da li ćete vi u tom slučaju da kažete dijaspore ono koja kaže nemoj da vam se mešate u taj posao? Ili ćete vidite ko šta može u dijaspori pa da zamolite te ljude? Ja recimo u ministarstvo ne ulazim. I rekao sam, da, i neću. Ja da im putom pomognem ne mogu. Ali mogu ono znanje, one kontakte, ono sve što imam za ovih 20 godina iza mene, da dam našem delegatu Srđanu Mladenoviću koji to može da uradi. Nekako, umjesto da budemo jači, složeniji, da masovnije delujemo, sve više i više se cepaju ove. Vidite, recimo to kada kažete, evo sada, mene će ne pojedu, što sam rekao, da i po meni, ako organizacija dijaspore smatra ili nema mogućnosti da plati 150 ili 200 evra dva ili tri dana u hotelu gde su dobili 50% jeftinije za svoje delegate, kakva je to organizacija? Koju jačinu ima ta organizacija? Zašto se oni nalaze u skupštini dijaspore? Mislim da bi Kancelarija dijaspore vrlo često traži više para, čak sam i u skupštini na tim javnim slušanjima slušao i to. Mislim da bi dobro trebalo pretresti situaciju sa Kancelarijom dijaspore, da se vide šta je urađeno, šta je štampano. Recimo, oni su dali milion dinara za neke softverske programe, za nešto što je glupost. Evo ako pred kraj razgovora, bilo bi lepo da pomenemo i vašu knjigu. Ja držim vašu knjigu u ruci. Da. Hoćemo nešto više da kažem u gledalcima o njim? Dajte mi tu knjigu. Evo, samo da je kolegi. Vidite, mi smo pominjali ovu knjigu. Na naslovnoj stranici nalaze se osečene glave tri Srbina iz Republike Srpske, kojima se zna ime, kojima se zna ko su, odakle su. Knjiga je nastala na taj način što sam ja imao razgovor sa glavnim odgovornim urednikom Ekspresa, na gde sam mu rekao u vezi neke druge stvari, da li je potrebno da se napiše knjiga da biste vi prestali da tretirate ubijene srpske civile prvenstveno, a i sve civile, bez obzira, sve ljude, koje kao truo paradajz ili krompir, na jednog dana možete da kažete 3, drugog dana 3000, trećeg dana 7000 itd. I on mi je rekao, ovako me gleda ironično, pa kaže da nećeš ti da napišeš knjigu. U mene udari nešto ovde, tvrdoglav kakav sam, kažem, hoću, mamo ti, rekao, hoću, dignem se i odem. Tada nije bilo, ovo je štampa 93. Nije bilo ovi mobilni telefoni, ili ga ja bar tada nisam imao. Ja uđem u telefonsku govornicu, prelistam imenik, nađem štamparije i zovem štamparije. I pitan, koliko košta para se oštampa jedna knjiga? Kakva knjiga? Takva. Koliko velika, toliko, kog formata? I dobijem informaciju da, kada im dam manuskript, gotov scenariju, da treba 10 ili 15 dana. Ja kažem u redu, a ako platim duplo, može da bude za nedelju dana? Može. Ja odem kući. Ja sam te godine napisao 117 pisama. Te godine je Carl Bildt bio predsednik Švedske. 117 pisama. Ja ta pisma povežem, skupim telefonske razgovore koje sam imao i u stvari ovo je knjiga o, ona se zove Srpske glave, istina bez odgovora. To je o selektivnom i netačnom informisanju o dešavanjima na ovim prostorima. Glavni urednik
Ekspresa, drugi najčitaniji novina u Švedskoj, on je skoro pisao jedan veliki tekst u vezi Mladića, nešto bilo i mene, šta sam ja rekao. Pisao i rekao je da on i dan danas da je ustao, da je uzeo ovu knjigu iz regala i ovako je napisao. Na njoj je jeziva fotografija koja je korišćena u ove, kako se zove, koja je korišćena u propagandu. Propagandu. Samo korišćene su, ove su slike korišćene u propagandu, ali suprotnu propagandu, ne istinu. Razumem. Da je on ušao pre 20 godine, kada je bio u mojoj kući, da je ušao u jednu sobu, da je mislio da je ušao u arhivu nekih novina, da je ušao u drugu sobu, da je mislio da je ušao u arhivu televizijske stanice, da ja svaku, ovako je napisao. Ja imam utisak, gospodin Janji, svaku reč koja je vezana za Srbe, arhivira i čuva. I to je tačno. Ali šta je važno s ovom knjigom? S ovom knjigom je važno da su ova gospoda koji su pisali ova pisma, da sve ovo što sam pokazao, da sam ja neki političar koji donese prazan papir, gleda u njega, ovako radi glavom i čita, ili uzme ovakve naočare za gospođu Slavku Drašković i kaže ovako. Ovako, pa kaže. Gospođo Drašković, da vidimo da li vi možete da ignorišete zakone Republike Srpske toliko dugo. I da ja nikada nisam napisao knjigu. I da nikada nisam radio dokumentarnu emisiju Intenzivni uticaj koja je pokazana na engleskim parlamentarcima. To je ta knjiga koja ne postoji. Ona je štampana 93. I kaže ovako. Kaže, jedan, na brzinu ću vam preveden, ili ona je na švedskom, kaže, jedan broj mladih švedskih momaka je toliko informisanje o dešavanjima, informisanje u novinama i medijima, toliko su uticali na njih i ono što su vidi na televiziji, da su rešili da odu, da ratuju. Imate jedan deo i Švedske koji je išao i ratovao u Bosniju, Hrvatskoj i tako dalje i tako dalje. Kaže, za jedno tako životno važnu odluku, jer je u pitanju njihov život, odgovorni su oni koji su pisali, a to se dešava danas u Srbiji za mnoga pisanja, odgovorni su oni koji dozvoljavaju da se piše o nekim stvarima. Recimo, u Švedskoj mladi, ja sam bio predavao na fakultetima, u gimnazijama, mladi misle da su Srbi okupirali prostor Republike Srpske. Mnogi misle da je Kosovo okupirano od Srbije i tako da je. Niko ne zna pravu situaciju. I nadalje sam, da kaže, ako su ovi mladi ljudi svoju odluku doneli konto toga, na osnovu izvrnutih i netačnih činjenica, onda odgovornost mora da snose urednici novina. Ja sada vidim u srpskim medijima se govori o tome da novinari treba da se optuže ili da bude sudski proces da se istraži. Novinari koji su za vreme rata, građanskog rata u bivšoj Jugoslaviji, pisali, ne znam, oni to zovu jezikom mržnje ili propagirali ili pisali kako režim hoće i kaže. Znate, onda u tom slučaju bi mnogi urednici današnjih medija u Srbiji trebalo da budu osuđeni zašto nam sve ove godine, pre nego što je gospodin Vučić i ostali izabrani sada, gospodin Tomislav Nikolić i gospodin Vučić izabrani na prošlim izborima, zašto su sve tolike godine pre toga govorili o njima sve suprotno od onoga što govore danas? Ako je istina ono što govore danas, onda su oni krivi što su o tome ćutali sve ove godine. Ili što informišu. Znači, medije su veoma, veoma važan činilac jednog društva. I to je ta knjiga. Ja sam isto tako napisao da ovu knjigu, pored svih rizika koje ona sa sobom donela i nosi, da posvećujem moje majci, koja je mnogo suza prolila za ubijenim srpskim momcima i silovanim devojkama, ali isto tako i za ubijenim Bošnjacima, Hrvatima i ostalima na ovim prostorima. Gospodin Janjiću, hvala puno na otvorenom iskrenom razgovoru u ovoj emisiji. Hvala i vama. I ko hoće da koriste ovake naočare, doneću mu ga. Zaista počnite da osvetite dobro šta čitate, šta gledate
i postavite pitanje. Hoću da znam zašto je tako. Hvala vam veliko.